Ja bih voljela da počnemo od serije Selo gori, a baba se češlja, po čemu ste vi i prepoznatljivi. Mnoge vaše kolege su izjavile da im je uloga u toj seriji bila prekretnica za dalji razvoj karijere. Šta biste vi rekli o toj ulozi? Složila bih se sa konstatacijom. Nekome odskočna daska, a nekome izlazi iz anonimnosti. Evo, najbolji primjer je Olga Odanović u ulozi Jeste, ona je to izjavila. Da, koja je već igrala, svi je se sećamo iz filma Bolji život, znači ne serijski, film Bolji život, ono kad idu za 8. mart, idu u Grčku. Ona je tada već bila poznata i igrala je u pozorištu, ljudi je znaju sa dasaka, ali manji procenat ljudi. Kako je zaigrala u Selu gori, tako su svi su se pitali, a gde je ona dosad bila, ona je fenomenalna i ona je kao čovjek izuzetna. Ja sam sa njom imala najviše scena, sa Mandom i sa njom. I nosim prelepa sećanja, nešto što se nikad ponoviti neće. Ne pričam sada samo o snimanju na samom setu, već i mimo toga u nekim različitim situacijama u kojima smo se zajedno obrele. Izuzetna je, duhovita, mila, čovek zaista. Eto, ona je nekako školski primjer za to vaše pitanje. Što se tiče mene, pojavljivala sam se u medijima sa vokalnim ansamblom Đerdan. Mira Vasiljević me je primila u isti 2003. A 2007, 4 godine kasnije, sam se našla sa ekipom serije. Pojavljivala se jesam, ali samo uži krug ljudi je to znao. Mislim, nisam bila popularna. Kako je prva epizoda moja emitovana, to je bila subota, sutra dan, nedelja, krećem kod tetke na Karaburmu, izlazim iz prevoza, a to je bila scena od 5, pa neka je i 10 minuta. Ajde, tek sam se pojavila, obučena i našminkana kao Petrojka, ne privatno. Znači, već sutradan gospođa u prevozu, pa kaže, vi ste ona Petrojka. Nemoguće, kako? Pa nemoguće, to je bilo sinoć na 5 minuta, pa prva epizoda. Ja nisam mogla da verujem. A kasnije druga, treća i kasnije i dan danas, posle toliko godina, dobro, sa svim reprizama i emitovanjem filma, repriznog emitovanja filma Selo gori i tako. Da, meni je okrenula život za 360 stepeni svima nama. Osim što je moja uloga bila tako specifična, pa sam zapamćena. Upamćena sam i rekli su mi već na startu i Nedeljko Radošev sin i naša maskerka, pokojna Cana. Ti ćeš biti popularna kao Tihi i Prle, Voja i Draga Nikolić i možeš da ostvariš ti kasniji sijaset uloga, ti ćeš ostati Petrojka i tako je i bilo. Nisam ja nizala uloge, zato što ja nisam glumica po struci, ali jesam igrala kod Radoša. Igrala sam i u jednom formatu na jednoj televiziji, pa je to bilo bukvalno svakodnevno su bila snimanja. Igrala sam dečiju predstavu u vrtićima, ali ne da sam sada ja ostvarila ulogu koja bi mene prekrstila. Šta god kaže da glumiš, ti ostaćeš Petrojka i evo, to je i dan danas tako. I najmlađe generacije, a smena je bila od 2007. do 25. Sa svim smenama generacija, sama serija je i dalje evergreen, klinci su naši najveći konzumenti, ako mogu tako da se izrazim. Eto, Radoš je preterao, Radoš je... Ne govore ti ljudi tamo baš tako. Ne, ja sam znala da govore jer sam odlazila ranije na taj teren. Vrnjačka Banja, Kraljevo, Trstenik. Poslom sam tamo odlazila
I ne samo to, odlazila sam u sam taj Dubić, to je Petrojkino selo, gde mi nismo snimali, nepristupačno je teritorijalno. Mene su prijatelji odveli baš u to selima, Gornji, Donji Dubić. I ljudi su bili oduševljeni kada su me videle, ali ne, nisu oni mene Tijana, nisu oni mene uopšte, oni su tu fikciju pretvorili u stvarnost i onda su me pitali, Petrojka, jel vidiš ti da mi ovde nemamo mlade momce? A niste mi samo rekli kako ste dobili ulogu? Da, to je interesantna priča. Više puta sam odgovarala na to pitanje i uvek sam rekla da sam se za neke mnogo manje, ako mogu tako da kažem, manje bitne stvari u životu morala mnogo više da se pomučim nego za ovo. Za ovo što mi je preokrenulo život preko noći, ali bukvalno preko noći. Otišla sam na poziv tadašnjeg predsjednika opštine Rake Radovića u Trstenik na humanitarni koncert. Da otpevam pesmu 2-3, više ne mogu da se setim koliko. Tu su bili Lepa Lukić, Novica Negovanović. Bila je harmonikašica potekla iz pomenutog Mirinog Đerdana. Pa smo onda nas dve malo tu improvizovale i nastupile zajedno, ne znajući jedna za drugu da će ona doći, niti ona znala da ću doći ja. I onda smo pesmu Godine su prolazile, to je čuveni đerdanski hit, otpevale zajedno na sceni. Koncept je bio takav da se na binu, da se nastupa naravno sa bine, ali da su gosti na bini, a ne da dolaze ovako sa strane. I već sam se spremala da otvorim onu zavesu i da prođem, kad ulazi gospodin u belom odelu, Stasit, vidim ja, Radoš Bajić. A ja filmofil, obožavam srpske filmove, komedije, da se razumemo. Volim i ove ozbiljnije, ali komedije. Mnogo volim da se smejem i mnogo volim duhovite ljude. Prilazim da mu se, u tom trenutku nikog nije bilo tu, apsolutno. Ja prilazim da se predstavim, nisam se ljudski ni predstavila. On je meni... Od treme, ja? Ne, nego nisam stigla. On je mene istog trenutka pitao da li bi želela da glumiš. Tijana Vu, izgovorim Vučetić, nisam uspela jer on meni već postavio to pitanje kako, zašto, eto, ne znam. Ali mi je intuicija govorila dok sam prijela, to su sekunde u pitanju, da će on meni sada ponuditi ulogu. Niti sam ja o tome maštala, niti mi je to bilo čak ni u podsvesti, nego eto, to je čista intuicija. I ja sam, da, potvrdno odgovorila. Iako niste znali o čemu se radi? Ne. Nismo imali vremena mi tada jer je počinjao taj koncert. Nakon koncerta, svečana večera, ja sam tek onda shvatila što je zakasnila reakcija, šta se dogodilo zapravo, da je on meni ponudio ulogu, a da sam ja pre nego što će on to da izrekne već znala da će to da se dogodi. To su znači bile ne sekunde, stotinke. Eto. Sudbina neka. Apsolutno, da, i sve je, ja kažem da je sve Božja promisa u životu, i lepo i ružno, i rođenje i smrt, sve i sastanci i rastanci, sastavni deo svačijeg života. A život je neumoljiv, ne pita nas mnogo ni šta mi želimo, nego eto, to je neki, eto, i taj sudbinski deo. Kada ste se posle toga čuli sa njim? Ne tako brzo. Nije me on lično ni zvao, nego je dao telefon organizatora koji mi je bio i danas je u komšiluku. To nisam znala čak da tako u Žarkovu, na Čukarici, da smo mi u stvari komšije, njegov pomoćnik reditelja. On me je zvao i još jedna devojka je bila zadužena za organizaciju snimanja, dolaske, za one separate, scenarije i tako dalje. Za taj neki tehnički deo zadužena. Su me pozvali i kada sam stupila na set, prvi dan, moj prvi dan. Kakav je osjećaj bio? Mislim, s obzirom na to da nikada do tada niste, jel tako, izašli na scenu na taj način, kakav je osjećaj? Mislim,
Meni bi sigurno bila neka trema, verujem, možda i vama. Do juče ste bili anonimni, sad odjednom vas u autobusu prepoznaju neke nepoznate žene, dive vam se, vašem talentu. Kao da ste sve vreme bili tu, samo ste se malo sakrili pa je trebalo neko da vas izvuče. Pa lepo si to rekla, zaista. Osjećaj je bio neverovatan. Da, nije mi bila strana scena, ali na taj način, da, kao što si također rekla, na taj način svakako, gde su tu bardovi srpskog glumišta, gde je to za mene velika čast, gde je tu još 100 ljudi iza kamera. Odgovornost, verovatno. Da, jedina srećna okolnost je što se to snima, pa se seče, montira, nije uživo. Snimala sam i leti, i zimi, i s jeseni. To su te neke situacije koje ne mogu da se predvide, ali ako nas je više, ako je više glumaca u kadru i sad nas 5 imamo konverzaciju, dovoljno da jedan nešto pogreši u tekstu, u izgovoru, ponovo, ali ne samo, to su ti takozvani krupnjaci, onda se snimaju dublovi, pa samo ja ili samo... Sad sam već i zaboravila tu terminologiju, s obzirom da nisam studirala glumu, pa mi je i terminologija, ono što sam na terenu čula sam Ameriken i tako dalje. Nešto sam zapravo kroz studije, nisam ja daleko otišla od, to su i vizuelne umetnosti, ja sam studirala slikarstvo. Znači nisam daleko otišla, ali ipak je to nešto što ja ne moram da znam kao glumac, kao što ne moram da znam note, a pevač sam, apsolutno sve na sluh. Tako je i ovdje bilo kaže Radoš, talenat. Neću da kažem za sebe da sam talentovana, mislim samo da mi je Bog dao malo više, da se tako rodim da mogu i da pevam i da crtam i da glumim, nisam čak znala ni da to mogu. U vreme bez interneta, bez moji roditelji, da kažem, srednje klase koji nisu imali nigde poznanstva, veze i vezice, nego sam sve o čemu sam maštala, sad ću iskoristiti priliku kao riba u horoskopu, ne znam koliko se astrologija uopšte, koliko će se uvažiti, ali ribama je... Evo i ja sam isto riba, tako da... Je li martovska? Da. 19. 16. O Bože. Nešto mi se desilo ranije, 16. marta, pa nikad neću zaboraviti, ali je Bata Stojković preminuo 16. marta 2002. Eto, i tog dana mi je bio srećan dan, a onda kad sam čula da je on otišao, jao, ne. Sad da ne skrenem sa teme, da, znači ribama je svojstveno da znaš o čemu pričam, sklonost umetnostima, ali pojačana intuicija. Intuicija koja me vodi, od kako sam sebe spoznala kao biće, mene intuicija nikad nije prevarila. Što se tiče anegdota sa snimanja, koliko ih je... Naprimjer, moj drugi dan snimanja, treći, nije ni bitno, uglavnom naredna epizoda, nije ona prva u kojoj sam ja startovala. Sin Dragan stojimo jedno pored drugog, onako baš smo bili blizu i snimamo onu čuvenu scenu koji je rekao da sečete dedinu jasiku. Sad, pre toga, kad ja šminkam, pa spominjem onu supu i ono, zna publika o kojoj sceni je reč, ali je stvarno onako legendarna scena. I čekamo da kažu i kao akcija, a sin Dragan ovolike oči, a preziva se Okanović. I nisam ja znala o njemu ništa kad sam došla da sam nešto sporadično pogledala seriju, ali ništa više od toga. A kako tebi ime Nenad, a prezime Okanović, a njemu oči ovolike. I ja tu počnem da se smejem, Okanović sa ovolikim očima. Ali to je... To i scena iz prve moje epizode gde ja njemu prilazim,
a i sa sve gipsom na nozi, jer mi je drvo neko palo preko noge, da. Tako je. Pa mi slomilo nogu, ja kao ulazim, a sin Dragan me ovako gledam. Inače, kažem, krupno oči, još ovako i ja, majko moja, ja ne mogu da se zastavim sama sa sobom. Ja se smejem. U jednoj emisiji, još iz 2017. ta emisija je viralna do te mere i dan danas mi šalju linkove kao da ja nisam to videla. Ja sam to videla još kad je uživo išla emisija gde je Olga imitirala Radoša, Radoš mene. U toj emisiji... Znam o čemu se radi. Da, i gdje je ona pričala kako se ja samo smejem, jer to recimo to s tim što sam ja zaboravila da se to dogodilo. Da Zlatana, Olga, nije ispričala u emisiji, ja se nikad ne bih recimo setila tog dela gde se ja smejem. A on pokušava da... A on dolazi posle, on dolazi i... Onako kako je Olga odglumila, to je tako bilo. Da, mazi vas, jel? Da, mazi me Radoš, a Olga glumi njega. Malo pre sam spomenula Canu, našu maskirku. Kada on kaže, kako ti Cana, lepu frizuru. Jest, da, sećam se. Si ti zaljubila i tako dalje. Si ti dobro, sve okej. Dobro, nisam je tad, on kod meni kaže, sine, nisam tad bilo ni mala, 29 godina mi je tada bilo. Takmičarskog tipa na jednoj televiziji gde aktuelno je to takmičenje, mada bih ja to nazvala više show. U drugom planu je samo takmičenje gde je u žiriju jedan od bio Saša Matić, pa je on meni tada rekao, u razgovoru sa Radošem, kada je Radoš njemu rekao da ja nisam profesionalna glumica, on je rekao, nemoguće. Tako su i drugi mislili da sam ja studirala ili kada su pitali Radoša neki reditelj u čijoj klasi ona studirala, ja je kaže ne znam, pa nije studirala, ona je na Turčiku, a nemoguće, kako? Sluh mi je pomogao dosta kad se nađem u jednom delu Srbije gde je tako specifičan naglasak, da sad odem na sever zemlje, ne bi mi bio problem, ili skroz dole na jugu, uopšte da se tu transponujem i da govorim kao meštani, jer prosto čujem i nije mi problem. A i nisam imala mnogo teksta uopšte, moje su replike bile kratke, sve to tako 15 epizoda, nije to neka minutaža bila, nije to bilo mnogo priča, ali je mene narod tako zavoleo i eto, i dan danas. Jeste tokom serije bili udati, tokom snimanja? Tokom snimanja ne, ali sam zakačila jedan deo, ne same serije, nego snimao se novogodišnji program na Košutnjaku, što mi je inače u komšiluku. Tada je tog dana, odnosno ja sam snimala više od 10, ali je mene Radoš pitao da li bi moja ćerka mogla da glumi mog sina, jer je Petrojka rodila sina u seriji. S obzirom da je godinu dana napunila 22. decembra kada je snimana scena sa njom, videlo se da je devojčica, ali dobro. Sad malo duga kosica, obukla kao sve plavo. Ona je tada sa mnom debitovala, nije, i 5 mjeseci kad je imala, vodila sam je u jednu emisiju, ne zato što sam želela da je eksponiram, da izlažem javnosti, nego smo prosto mi 90% vremena provele same. Morala sam da je dovedem na snimanje jer nisam imala kome da ostavim u tom trenutku. Tako da se ona navikla na kamere još od bebećih najranijih dana. A tog dana kada je snimana, odnosno ta emisija, novogodišnji program, svi su tu glumci bili prisutni i snima se proslava Nove godine u selu Petlovac. To je trajalo, ne znam, više sati. Bila je izuzetno gledana emisija u prime time-u. I moje dete sa mnom. Da, ja znam da vi nerado pričate o tim nekim privatnim stvarima, iako ste do sada govorili i trudili se da svim ženama skrenete pažnju. Nećemo govoriti
precizno onome što vas je tokom godina uznemiravalo, a govorim o nasilju u braku, ali bih jako voljela da mi kažete i možda da skrenete pažnju nekome koji su to znaci u vezi, odnosu, kako god, koji mogu da pokažu da nešto nije u redu. Ali ovdje ne pričamo o fizičkom nasilju, već je to jasno da tu nešto ne valja, nego pričamo o možda tom psihičkom. Koje to rečenice ukazuju da se nešto dešava, a mi možda od ljubavi ili želje da opstane porodica, to ne znamo da primetimo. Da, zaslepljenosti. Da, zaslepljenosti. Da, i neko maštanje, želje da će biti bolje, a u stvari uvek bude samo gore. Fizičko i psihičko nasilje uglavnom idu zajedno. Ne zna se šta je gore. Manipulacija. Obično nisu svi nasilni ljudi, neću reći muškarci, ima i žena, znači uopšte neću da sada generalizujem, nego ću reći nisu svi nasilni ljudi psihopat, sociopat. Neko će to uraditi jer je alkoholisan, drugi jer je možda drogiran, pa mu je izgubio kontrolu nad svojim postupcima i tako dalje. Neko je pod dejstvom nekih, ne znam, supstanci. Ako pričamo o sociopatama, onda su to ljudi koji onako, za njih je, ako pričamo o muškarcu, konkretno, ako pričamo o muškarcu, da rekao, neću da generalizujem, on će svoju partnerku da izmanipuliše tako što će je prvo vezati za sebe i bit će sladak, divan, krasan. Jel se to vama dešavalo? Jeste, da. Znači bilo je idealno sve na početku? Ali ja sad pričam o nekim situacijama pre mog braka. Pre nego što ste ušli u brak? Da, znači imala sam situacije, ja i pre, ali sam iz njih izlazila i brzo i bezbolno. Sa tim partnerom, jel tako? Da, sa tim jednim koji je baš bio manipulator težak i kao što rekoh, i psihopata i sociopata, on jednostavno nije mogao ni sa kim da živi i Bogu hvala i ne treba nikog da unesreći, ni tu ženu, ni to buduće dete. Bolje da se ne rodi nego da sutra dan, to su samoživci, egoisti, takvi se ljudi rode. A nisu ni pijani, ni drogirani. Znači, pričam o karakteru. Odnosno, to je i karakter, to je i patologija, jeli? Koji privuku žrtvu, onda kada ta žrtva poverenje stekne u njega, kada je već onako uhvatio bukvalno u mrežu ili u kavez, onda kreće tortura, s kim se dopisuješ, zašto se dopisuješ, ko ti je to, ne možeš da izađeš, ako izađeš, ne znam, s drugaricom na kafu, možeš da budeš pola sata, sat, plafon, ništa više od toga. Pa onda... Granice se pomeraju. Granice se pomeraju do te mere da on žrtvu izopšti od njene porodice. Mislim, oca, majke, brata, sestre, pa onda prijatelja, kumova i tako dalje, gde ona počinje vremenom da shvata i ako dođe do fizičkog kontakta, nasilja, preispituje se, a da li sam ja možda kriva, šta sam rekla, šta sam uradila, šta je trebalo, šta nisam smela. On nju bukvalno navodi na to da ona veruje da je kriva. Pa ne sme da se obrati nikom bližem, pa ne sme da pozove policiju, pa ne sme da priča istinu. Ali tu sad ima i drugih problema, naše tradicionalne gluposti, ćuti, trpi i tako dalje. Sad pričamo o ruralnijim delovima Srbije, mada ni centar grada i Beograda, ni i ostali gradovi, mislim, nasilje ima svuda. Drugčije se ipak malo razmišlja u tim nekim ruralnim delovima. Tamo je baš zakon ćuti i trpi. Pa, na primjer, ima žena koje
kojima je zabranjeno da se vrate kući, jer otac i majka kažu, a pa, to je sudala, čao, nemaš, sad se vratiš. Ima svega. Ima oni koji nemaju gde, ali snađu se. Zato postoje sigurne kuće, zato postoje centri za socijalni rad, postoje. Uvijek se nađe neko rješenje, sve je bolje nego trpeti. Jeste vi imali podršku u vašoj porodici? Nisu znali. Ne, nisu znali dok se nešto konkretno, znači nije dogodilo. Ja sam jedna od tih koja je ćutala, ali ne zato što imam problem da se obratim, nego to je ono što sam rekla s početka priče, bit će bolje. Pa eto sad dogodilo se jednom, dva puta, ne mora da se zna, to će da prođe, bit će sve u redu, a ne. Zato je jako bitno što je godinama radim, ženama ispričati, podržati ih, osnažiti ih, da ih osnažimo, a da se one odvaže, da se prijavi nasilje, da učine nešto za tebe. Jako je bitno da budu ekonomski nezavisne, na kraju da jedno dete, dvoje, a šta će ono što ima troje, ne znam, petoro, onda će reći zli jezici, a što je nasilniku rodila petoro dece? Pa nije njemu rodila je sebi. Žena ima pravo da rodi deca kako želi i niko nema pravo nikog da osudi, jer ne sudi da ti ne bi bilo suđeno. Poznata narodna izreka zašto je rodila, ne znam, ljudi treba prijaviti, ali treba i službe, policija. Reagovat će one, ali šta posle? Šta posle? Svedoci smo nemilih događaja, ubistava žena i dece i svega. Zakon je dobar, mora da se poštuje. Mora da se poštuje i da se poštuje. Mora da se radi onako kako zakon kaže, tako mora da se jednostavno i donese, izglasa i da se promeni u delu Ustava da sad on će biti, ne znam, u pritvoru 48 sati. Ne, on treba da bude 3 meseca u pritvoru, da vidi gde je, šta je, zbog čega je tu, da mu ne padne na pamet, da ponovo to. Ipak nije isto neko vreme provedeno iza rešetaka. Ne želi nikog tamo njega sad da mu vrati istom merom, nego prosto to psihološki da deluju i da znaju i potencijalne ubice, na primer, da ubistvo, da zločin neće proći nekažnjen. Da ne pričam o pedofiliji, to mi je onako, ta tema je posebna. Tu bi najstrože kazne, silovanje i ubistvo. Pedofilija. Recite mi, vi danas nemate kontakt sa njim? Imam sa njegovim roditeljima. Zbog deteta? Da, ona je već velika. Znači niste opet otišli na tu neku stranu da budete, ne znam da li smijem da kažem nepravedni, ali da mu čak zabranite da vidi dete, iako verovatno imate pravo, mislim, zbog svega što ste doživeli. Da, nisam zabranila, što više sam je pustila i više vremena da provodi. Ona sad ima 14 godina, odlazi samo već kod njih od kad. Kad je bila jako mala, dozvolila sam da više sati ili više dana bude onoliko koliko ona želi. Čak sam ja prekršila sudsku presudu, što je išlo u korist deteta. Nije sigurno, pa ne sme toliko dugo, jer je mahom sa babom i detom, mahom. Je sa njima, pa i sa njima, ali bezbedna je. To sam htjela. To sam htjela da kažem. I ne, nisam. Postojala je jedno vreme zabrana prilaska, to jeste. Posle toga više, kad su me pitali na sudu, pa nema potrebe. Tako da, znači, morali bi zakoni da se primenjuju da bi nešto imalo smisla. Sada. Jesu vam se javljale neke žene da ste im pomogle?
u smislu pročitali su negde vašu priču pa su se mnogo. možda ohrabrile da izađu iz tog odnosa, jer verujem, mislim i sami ste rekli da ste dosta onako trpeli do tog jednog momenta kad vam je puklo, kao i verovatno svim tim ženama. I onda samo napustiš i ideš dalje. Jesu na mrežama. I pre dostupnosti interneta svima i uopšte korišćenja istog mene nije interesovao. I tada kad sam ga imala, ja nisam, jednostavno, mi nije interesovalo, dete mi je bilo malo i tada sam imala podršku, ali su mi drugi ljudi prenosili njihove komentare na nekim drugim portalima, na elektronskim novinama. Prenosili su mi drugi, jer kažem, ja sam bila potpuno pasivna što se tiče mreže, interneta uopšte. A sad, koliko sad već dugi niz godina koliko sam na mrežama, i to su me opet jedva naterali. Da, jesam. Jel se lepo osjećate zbog toga? Pa da, znači da je ova priča imala smisla, da je imala efekta i da nije uzalud, da nisam uzalud trošila grlo. Ja sam čak i danas razmišljala, neću opet ovome, ali nekako, evo i sad pričamo, pa se ja, koliko god da ne želim više da produbljujem temu, ja u stvari krenem, to na moje mana, raspričam se. Pa puno mi je srce jer za svaku ženu koja trpi nasilje i muškarca koji trpi nasilje, a ne sme zbog ovog ili onog da kaže, da prijavi, da zna da je to je život, da se to dešava svima u svetu i poznatim ličnostima. I kad javna ličnost progovori o tome, zašto onda neko potpuno anoniman ne bi prijavio policiji? To je suština. Bila je jedna osoba uz mene sve vrijeme koja je znala i njoj sam jako zahvalna. Već sam je spominjala u jednoj emisiji, zna ona. Ako želite, možete slobodno ponovo. Mislim na moju harmonikašicu iz grupe Đerdan, Ljiljanu Stepić, koja mi je bila i kuma na prvom venčanju. Eto, ona je jedina tada znala da je ona meni pomogla i finansijski, i emotivno, i svakako na sve moguće načine. A onda kako su drugi saznavali, naravno da su se ljudi interesovali i želeli. Meni su stizale ponude svakojake za pomoć, da priteknu svi u pomoć. To verovatno pokazuje da ste dobra osoba i da imate mnogo dobrih ljudi oko sebe koji hoće da izađu u susret kada se nešto tako loše dešava. Pa hvala, da, verovatno, ne znam, desilo mi se da neki ljudi, da mi pomognu ljudi koje više nikad u životu ne vidim. Tad sam ih videla i više nikad, oni mi pomognu najkonkretnije moguće. I više ih nikad. Desilo se da upoznam sad, ovog trenutka i pomoć. Prosto to nekako, valjda kako se zrači, tako se prosto i privlači, da energija je ta koja kruži, pa šta god to bilo, ružan mi je to naziv, rogobatan, samohrana, majka, samohrani otac, ali to je fakat, to je činjenica, to je tako. Ja ću da vas sad okrenem i da spomenemo neke lepše stvari. Znam da vam je ova tema teška. Rekli ste da ste se drugi put udali. Da. Pa jeste konačno srećni? Da. Stvarno? Da. Najstvarnije. Da. Je li to ono zapravo što ste ceo život hteli, pa se sad možda i čudite tim nekim kao malim stvarima i sitnicama, koliko je to zapravo jednostavno i koliko je lako to nekome dati samo ako hoćeš? Da, sitnice, ti si mi danas neverovatan šlagvort. Što ti kažeš, ja se na tebe nadovežem. Sitnice koje život znači. I ja sam inače osoba koja će se mnogo više obradovati nekoj sitnici nego, ne znam, sedmici na loto, ali verujte mi da je to tako. Sitnice me usreće u momentu. Da, on je privržen, on je otac takođe, 2 dece, on je empata, on je nežan, on je kućni tip. A šta je on vama? Ja sam njemu isto to.
što je on meni, ako si me to pitala. Da. Ali ima jedna anegdota. Dok se mi nismo znali, mada smo odrasli jedno uz drugo, razlika je 6 godina. Između nas on je stariji 6 godina i sad to i jeste generacijski jaz u momentu kad smo mi deca i tinejdžeri i gde bi se ja sad družila s nekim ko je 6 godina od mene stariji. Sigurno, bili smo tu u kraju, ali ili smo se i sreli, ali bože moj, ko bi koga prepoznao. On je gledao seriju i kad god vidi mene, on menja kanal jer ja sam njemu bila antipatična i to je prvi jedini put da sam čula da je neko rekao za Petrojku da mu je antipatična. Ja sam njemu bila, ne ja kao ja, nego uloga njemu, nešto mu tu nije, nešto mu je tu smetalo i on promeni kanal ili deca njegovo gledaju, neće on, deca su gledala i dan danas gledaju kad god je neka repriza na nekoj televiziji. Ali on se sklanjao ili gasi ili se skloni i on danas kaže da li je moguće da ja danas sedim pored tebe, živim s tobom, venčani smo, imali smo i svadbu, živimo zajedno i od tvog najvećeg mrzitelja je postanem tvoj najveći fan. On je mene u stvari vratio na scenu zbog jednog autoimunog problema s kojim se borim unazad više godina. Gde sam već pala, gde sam zbog tih komplikacija, tih simptoma bukvalno paralisana i sad ne vidi se to ovako, jeli? A kada se to javlja? To je prisutno 24 sata, već 3,5 godine, evo da budem precizna. 24 sata, 3,5 godine i sve pogoršanje. Autoimune bolesti su jako teške za funkcionisanje, da. I podmukle su. Teško se dijagnostikuju, nekad treba da prođe 20 godina da bi se stiglo do dijagnoze, a svi su simptomi prisutni, a onda doktor danas sve više i više i bez neke analize iz krvi, ne znam, imunoanalize ne pokažu to, a doktor zna da je bolest prisutna, iako ta analiza nije, meni su pozitivne, ajde ne pričam sad o sebi, ali prosto je on mene vratio u život i onda me on prijavio za to takmičenje koje je trenutno aktuelno. I koje je mnogo zapaženo. Vaše učešće, da znate, to se googla. Videla sam pre neki dan da traže vaš nastup. Da. Ljude to zanima. Pa eto, još mi je draže, a kada me je prijavio u mom neznanju, on je mene doveo pred svršen čin rekavši mi zvali su me da pevaš u tom i tom. I su te zvali, Srećo? Idi, Srećo, pevaj. Ja ti ne branim. Kao, ne, zašto si tako? Ne mogu, ne želim, nije mi dobro, nisam raspoložena, ne. Ja sam završila sa karijerom svojom, ništa. A zašto? Pored tolikog talenta, zašto? Zato što sam zbog tih simptoma bolesti, blokirana, to su bolovi 24 sata, to je ukočenost, to su i neki drugi simptomi, odrazili su mi se i na oči, na suva ustana, prosto je to nešto što na ostale organe, već sam zbog meningitisa ležala preprošle godine, pa 2 operacije pred karcinom je bio i sve nekako jedno za drugim, bukvalno da telo sistematski napada, to anti-telo, to više nisu antinuklearno autonuklearno autotelo, budem precizna, da jednostavno telo prepozna kao neprijatelja, odnosno moje antitelo počne da napada moje telo. Tako, to hoću da kažem. Ja sam to studirala toliko već, sve znam o tome, samo nisam do sad govorila
za medije. Ja sam jednom spomenula. Hvala vam što govorite za nas o tome. Pa, hvala vama što me slušate, ali samo želim da kažem da ne postoje granice i da ne treba da klonemo duhom ni telom. Medicina je dosta uznapredovala, postoje medikamenti, ali dok se traži prava terapija za recimo moj problem, od leka do leka, ovaj mi ne prija, ovaj mi obara pritisak još više, ne mogu da funkcionišem i tako dalje. Ali šta je suština ove moje priče sada? Meni je ta scena sada najbolji vid terapije. Ja dok pevam, u tom momentu ne pričam o pevanju svakodnevnom, to se snima na 2 ili 3 meseca. Sad kako odmiče takmičenje i malo su ti intervali kraći, pa recimo na mjesec dana jednom stanem na tu scenu, otpevam 1 ili 2 pesme na štiklama koje mi sada smetaju. Treba da stojim u mestu, mnogo mi je lakše da hodam nego da stojim sama u mestu. I onda kako ću ja sad to da otpevam, a šta ću sa suvim grlom? Nije to treme, to je medicinski problem sada. Kako ću ja to, I kad krene Vorspiel, kad krene orkestar, pošto se ide uživo, tad se isključe sve se isključe u meni i ja otpevam, odgovorim na pitanja žirija, voditelja. Sve to prođe u najbolje mogućem redu. Kad završim pesmu, onda počinje ponovo da me boli ruka, da jednostavno isključim se potpuno dok traje, tih nekoliko minuta pesma, da. Zato kažem da mi je najbolji vid terapije, ali ne samo to, da se uopšte interesovanje za mene nikada mi nije njavalo. Tražili su mi ljudi, ali ja sam bila nepristupačna, ja sam bila nedostupna, ja nisam željela emisije, nisam željela nigde. A sada su se jako zainteresovali, apropo, ova emisija je jako gledana i novinari se interesuju sve više i ne treba odustajati u svakom slučaju. Da nije bilo Nebojše, mog sadašnjeg supruga, ne znam gde bi ovo sve otišlo ovako daleko. Pritom imam i dete koje odrasta, koje je tada imalo 11 godina kad sam se ja razbolela, sad ima 11 i 14, u njihovom uzrastu je velika razlika. Tada nije mogla ni biti tako samostalna kao što sada jeste. A šta bih ja da njega tada nije bilo? Mi smo se u stvari upoznali baš tada kada se to meni dogodilo. Nastup te bolesti, baš tada, a on se to vreme razvodio. Tek se njemu dogodilo to i onda smo jedno drugom bili emotivni korektor. To prosto nije normalno, neverovatno je taj sticaj okolnosti, a i to nije me podnosio, a sad je moj najveći obožavala. Znači, kako to se život namesti. To je čudo. Da, čak slušao je rock muziku, slušao je pop. Kakva narodna, dobro narodna, izvorna, mada pevam ja i novokomponovanu, lepu koja mi se dopadne, ne bežim od toga, apsolutno ne. I stariju novokomponovanu, a i sada ima lepih pesama. Ali sam ja tu negde, ruske, ciganske, tako, i vlaške, čak i kineske, i to znam. Turske, isto. I sa Kosova i Metohije, znači to mi je pod brojem 1, najviše i makedonske pesme. On je zavoleo uz mene sve to. Ništa on nije znao o toj muzici, apsolutno. Pa kako ljubav promeni čoveka? Da, bravo, lepo rečeno, da. To se tako skockalo, to je bila sudbina. On je mene bukvalno iz mrtvih podigao, da nije bilo njega. Eto, vraćam se na to. To su te prve nedelje bile jako, jako teške. No,
Htjela sam da kažem kad je meni opala kosa i još neke, što se to još dešavalo, da nisam mogla da jedem, da pijem vodu i tako dalje. Nego, ja moram sad da se vratim, ovo nema veze ni sa mojim suprugom, ni sa serijom, mnogo pre serija, a ima sigurno 20 godina. Obrem se na BN televiziji. Sad se više ne sjećam koja je emisija. Nisam ni jednu drugu spomenula, ali ovo sam spomenula, ne znam zašto. U stvari znam zašto, zato što sam... Zato što je BN televizija u Bijeljini, a specifična situacija bila božićna emisija, gostovao je pokojni Lane Gutović. Koja je to čast meni bila da... Ali znači, pre 20 godina, pre serije, ja sam bila tu na estradi, tu sam se tako muvala. Znači, nisam od juče, ne od serije, mnogo pre. I pre Đerdana. On je sedao pored mene i bio je još jedan glumac. Ja tada nisam znala kako se on zove. A reč je o Aleksandru Stojkoviću Piksi, to mu je nadimak, on je iz Banja Luke, snima dosta u Srbiji. I pošto je bila božićna atmosfera, sveće su bile upaljene, tako na sve strane. Meni je kosa bila duga, uvek i duža nego sad, i to dosta duža. Te sam ja završila pesmu, vraćam se na svoje mesto, treba da sednem pored Laneta, ali nisam primetila kada sam zamahnula glavom da se tu nešto dogodilo. Ja prilazim svom mestu, ali sam ostavila da meni nešto Lane oko glave radi rukama, ovako nešto. Kad sam se okrenula, on i dalje ovo radi. Ja sam ga začuđeno pogledala, za malo da ga pitam, čoveče, ili si normalan, što to radiš? A ide emisija uživo. I ništa, sela ja, ljuta ja na Laneta. A obožavam ga iz Tesne kože i iz drugih serija. Obožavam. I ništa, sela ja i osjetim nešto. Meni ovde kosa izgorela. Ja pogledam, a on je u meni u stvari... On je meni gasio... Meni je kosa planula, da on to nije uradio, ja bi planula u sekundi. Mislim to, i on meni, znači ide uživo emisija, on meni samo ovako. Okej, to je to. Nije to nešto mnogo izgorelo, jesu krajevi, ali dovoljno da se to osjeti. Ovo sam sada prvi put ispričala nikad, nije mi prosto, nisam bila u prilici da o ovome pričam, ovo je isto anegdota, ali nešto što ću ja pamtiti. Bukvalno mi je čovjek spasio život. To su bile sekunde. Ali ja sva važna. Sela, pored Laneta i samo neka garaž. Dok nisam shvatila šta je on to u stvari radio, nisam bila... Ali neverovatno, još mi je neverovatnije od ovoga, a nadovezat ću se. Ima jedna devojka iz Kragujevca je. Ja nju znam dugi niz godina. Čule smo se pre neki dan porukama, znamo se dosta dugo, pa to je bio neki vremenski jaz, nismo se čule, ni videle, ni porukama, ništa. I pričam nešto sa njom, dopisujem se i ona meni spomeni glumca ovog Aleksandra Stojkovića Piksija iz Banja Luke i kaže da ste vi zajedno gostovali u Bijeljini sa Lanetom. Aha, da nije rekla, ja ne bih znala da je uopšte taj glumac tada, jer je bio i mlađi i meni nepoznat. I ja njoj kažem, i ispričam je, to je bilo pre, verujte mi, 4 dana. Ta prepiska, Manuela se zove devojka, i ona meni kaže, imam dokaz da se to dogodilo. Kakav dokaz? On je bio, kaže, 2022. kod mene i on je meni to ispričao, a ja imam dokaz i ona meni pusti snimak iz 22. gde on priča o ovoj situaciji kako od mene gasi kosu. I pusti mi snimak i ja onako u potpunom šoku, pa da li je ovo realno, da li je ovo moguće? Prosto,
Ali mi kaže, neprijatno mi je bilo da ti pustim, pa što neprijatno, čovjek mi spasio život. Nije ništa tu neprijatno. To su tako neke, i tako neke situacije, ali sad kad se vratim na seriju gdje je Suzana Mančić došla prvi put na set i nije znala da je Momir Bradić, pokojni naš Momir Bradić u ulozi popa Stanislava, da je on zaista sveštenik i ona je mislila da je on to zapravo i molila ga da oče blagoslovi, imam veliku tremu. I onda on, ne znajući da mu je to uloga, a bio je maskin u kostimu, sveštenika i to bio. Ili kada smo se vraćali, nije bilo snimanje, bio je festival u Kaleniću, prođu Hlevač, prođu u Šumadiju, gdje sam ja nastupala i ranije, pevala. Vraćamo se nešto kasno. U to vreme je, ne znam, košarkaški tim naš osvojio, ne znam, prvo mesto, drugo mesto, ne znam, neko prvenstvo. Vraćamo se, Ljiljana Stjepanović, Nenad Okanović i ja, i u nekoj nedođe tamo na putu za Rekovac. Sin Dragan kaže vozaču da stane i mi izađemo i zaigramo kolo tu, ne vidi se prst pred oko. Igramo kolo, radujemo se, a onda smo stigli na pumpu u Lapovo, na odmor. Hajde da kupimo sladoled, on sa druge strane zamrzivača, ja sa ove, on me povuče za ruku i ja u onaj zamrzivač sa sladom. To je, ja ne znam, to su neki trenuci, da, i nažalost, pošto je dobar deo preminuo, glumaca, koji su glavni, a bez kojih serija ne može, ne bi mogla zamisliti sad Selo gori bez Mande, zaista. Posle njega je još koliko i mladih ljudi neverovatno. Ne može to da se ponovi. Jednostavno, to je nešto bilo i sad se o tome može samo pričati.